Veliki pozdrav! Moje ime je Biljana i u okviru ove video lekcije pokazat ću vam kako se prave Google prezentacije. Ukoliko ste pozicionirani na svom Google disku, za pokretanje prezentacija imate dve mogućnosti. Prva je da klikom na dugme Novo iz padajućeg menija odaberete jednu od dve ponuđene opcije. Prva je da pokrenete praznu prezentaciju, dok je druga da je pokrenete iz šablona i samo modifikujete shodno svojim potrebama i željama. Sledeća mogućnost nam je da aktiviramo menu sa Google aplikacijama i da prezentaciju pokrenemo odavde. I evo nas. Ako posmatramo ovu stranicu s leva na desno, vidjet ćemo da ovde postoje razne opcije. Prva od njih je glavni menu, preko kog možemo lako stići do Google dokumenata. Evo. Na isti način stižemo i do tabela, a trenutno smo pozicionirani na prezentacijama. Takođe možete da uredite i neka podešavanja, kao što su podešavanje jezika, odnosno da se kontrole za pisanje uvek prikazuju s desna na levo. Ukoliko koristite Google disk i offline, onda je samo potrebno da čekirate ovu opciju. Dodatno, možete da uredite prikaz prezentacija, to jest da se na početnom ekranu vide i šabloni, kao što je slučaj na ovom. Potom imate pretraživač u okviru kog možete da ukucate ime svoje prezentacije i da je pronađete. Potom dobro poznata ikonica sa Google aplikacijama i zvonce koje služi za primanje obaveštenja. I naravno na kraju slika korisnika ovog naloga. Odmah ispod nalazi se galerija šablona ispred koje kao prvi slajd imamo prazan slajd sa krstićem koji nam služi da pokrenemo novu prezentaciju. Ukoliko želite da prezentaciju koju ste kreirali pošaljete u galeriju šablona, onda ćete kliknuti na ovo dugme. Ukoliko želite da sakrijete šablone, kliknut ćete ovde i onda, da biste pokrenuli novu prezentaciju, dovoljno je samo da kliknete na ovu oznaku, na olovčicu i prezentacija će se pokrenuti. Ukoliko želite da vratite pređašnji izgled, vratit ćemo se ovde na podešavanja i onda ćete samo čekirati ovo polje za prikazivanje šablona. Odmah ispod galerije nalazi se polje u kome će biti navedene, odnosno sve prezentacije koje ste kreirali, vi ili neko drugi, a da biste ih videli, vi ćete to da podesite. Znači, možete da vidite sve, samo svoje ili samo tuđe. Takođe, imat ćete informacije o poslednjem pristupu, a odabirom ove opcije birate kako će ta dokumenta, to jest prezentacije, biti prikazane. Sledeće je opcija sortiranja, koja nam pruža razne mogućnosti da prezentacije budu sortirane po tome kada im se poslednji put pristupilo. Zatim, kada ste vi lično uradili poslednju izmenu, zatim poslednja izmena od strane bilo koga sa kim je podeljena prezentacija i na kraju da bude po naslovu. Pošto je ovo polje prazno, prikazat ću vam kako to izgleda na dokumentima. Evo, znači prema naslovu su ovde sortirani svi dokumenti koji se nalaze na disku, vreme izmene, a evo kako ćemo promeniti izgled. E pa sad, ko kako voli, on će tako podesiti. Vratimo se na prezentacije i pokrenimo konačno svoju prvu prezentaciju. Evo. Izgled prezentacije
nije vam mnogo nepoznat, pošto je veoma sličan i u PowerPointu, ali je PowerPoint veoma bogatiji i pruža nam mnogo više mogućnosti nego što to imamo prilikom uređivanja Google prezentacija. Kao prvo, neophodno je da unesemo neki naslov pod kojim ćemo kasnije ovu prezentaciju i pronaći na svom Google disku. Evo, neka bude Google nastavnik. Naziv dokumenta ne mora istovremeno da bude i naslov koji ćete ovde uneti, mada bi bilo poželjno da jeste. Takođe, ispod njega imate i mogućnost dodavanja podnaslova. Levo se nalaze slajdovi, ovde trenutno postoji samo jedan, dok se desno nalaze teme koje možemo iskoristiti za svoje prezentacije. Evo, e sad, ukoliko ne želite da koristite boje koje su vam ovde ponuđene ili teme, vi prosto možete da kreirate, da takođe da isključite ovu opciju, a da boju promenite, može desnim klikom, kako sam to sada ja uradila, možemo je ponovo vratiti na belu i početi konačno da je uređujemo. No, prethodno treba napomenuti da uređivanje prezentacije vršimo preko menija koji su ovde na ovoj traci ili pomoću menija alatki. Na nama je da odaberemo koji način nam više odgovara. Kako sam ja uklonila sve sa ove prezentacije, odnosno prvog slajda, sada ćemo započeti najpre kreiranje tekst boksova, odnosno polja za unos teksta. Evo, to se radi znači najlakše klikom na ikonicu uokvirenog velikog slova T ispod koje stoji okvir za tekst. Znači, ikonicu smo pokrenuli, napravili smo, to jest razvukli smo okvir i sada možemo da odmah krenemo sa unosom teksta ili ga možemo najpre urediti, odnosno urediti kako će on biti prikazan. Može da bude na sredini, takođe u okviru ovog tekst boksa može da se nalazi okrenut na razne opcije, da bude na sredini ili da bude ka dole, ka gore, znači potpuno možete sami da odlučite o tome. Sada je vreme da unesem naziv svoje prezentacije, ja ću je nasloviti moja prezentacija. Slova možemo takođe da podesimo po pitanju fonta, evo, ili po pitanju veličine. Sve zavisi od toga u koju svrhu smo ovaj boks kreirali. I možemo da razvučemo, možemo da ga pozicioniramo gde god želimo u okviru svog slajda. Takođe, možemo i boju da mu promenimo, odnosno boju slova. Evo. A takođe možemo i da promenimo pozadinu. To ćemo učiniti preko opcije menija slajd, gde vidite da imamo neke razne opcije. Evo, ovde ću kliknuti da bih promenila boju pozadine. Malo pre ste već videli ovaj prozor. Možemo izabrati popunjeno, znači da boja koju izaberemo bude popunjena, ili sa prelivom. Evo, ja ću izabrati ovo. I sada imamo, znači, izgled one teme koja je malo pre bila. Vi to ne morate tako. A promenili smo boju pozadine i imamo naslov moja prezentacija. Ukoliko želite da dodate novi tekst box, znači vraćate se opet na ikonicu, istovremeno kursor miša se pretvara u krstić, razvlačite po slajdu i možemo dodati takođe i podnaslov,
primer za seminar. Opet znači ista priča, ukoliko hoćemo bilo šta da radimo sa ovim tekstom, to ćemo učiniti preko alatki za unos i za obradu tekstova. Znači, treba još promeniti boju, boja veliko slovo A, možemo znači, odabrati bilo koju, opet možemo podesiti veličinu slova i tako smo kreirali tu svoju prvu, to je svoj prvi slajd, odnosno uneli smo ono što se očekuje da bude na naslovnoj stranici. Ostalo je samo da podesimo animaciju, odnosno tranziciju slajda. To ćemo učiniti takođe preko tastera slide, pardon, preko umetanja. Odabrat ćemo animaciju i otvorit će nam se meni sa opcijama izbora. Najpre slajd, to je ovaj jedan jedini koji trenutno je ovde, može da ostane bez prelaza ili imamo razne opcije koje možemo odabrati, a evo neka bude obrtanje. Takođe možemo podesiti kojom brzinom će tranzicija da se vrši. Možemo sve to da primijenimo na sve slajdove ili za svaki slajd da izaberemo određeni način tranzicije ili brzinu. Evo, pustit ću vam da pogledate kako to izgleda. Tako. Takođe, možemo da preko istog menija uredimo i animacije objekata koji se nalaze na našem slajdu. To ćemo učiniti ukoliko kliknemo na dodaj animaciju i opet izabrati opciju koju želimo. Ja sam izabrala uvećanje. Takođe, način na koji će ona biti prikazana može da bude na klik, zatim nakon prethodne ili sa prethodnom istovremeno. Pa neka bude sa prethodnom. Isto tako brzina se može podesiti, a možemo i da ide pasus po pasus, ukoliko je to veći tekst u pitanju. Isto ću uraditi i sa ovim drugim tekst boksom. Znači, idemo na doletanje, na primer zna, i neka bude nakon prethodne. Evo. I možemo sad zaustaviti. Da bismo dodali slajd našoj prezentaciji, najjednostavnije možemo to da učinimo klikom na krstić koji se nalazi kao prvi u nizu alatki i prosto dobit ćemo, ovo je znači tematski bio izbor, odnosno slajd sa izborom određene ponuđene teme. Opet možemo to sve da promenimo, možemo takođe i da uklonimo ove boksove ukoliko želimo. Ja ću znači ukloniti ovaj. Na ovaj mogu da dodam novi naslov koji će biti lični podaci. Možemo ga pozicionirati gde god želimo, možemo da smanjimo boks takođe, da ne smeta drugim objektima koje budemo postavljali. Opet mu možemo promeniti boju. To je preko menija slajd, znači promeni pozadinu. Evo, možemo da je promenimo u opet neku sa prelivom. Može da bude i druge boje. Evo. To takođe možete da radite i desnim klikom, kao što vidite. Promeni pozadinu. Možemo da primenimo ili da uklonimo ove teme. Evo, sad sam uklonila. To možemo da uradimo takođe i sa početnog. Pardon, promeni temu. Otići ćemo na... Pardon, promeni izgled. Ovo trebate da zapamtite.
Nakon ovoga vratit ću se na svoj naredni slajd kako bih vam pokazala kako se vrši umetanje slika. To možete uraditi klikom na opciju menija umetanje, znači ovdje imate umetanje, znači slika, i pronaći sliku u nekom od svojih foldera na računaru, pa je jednostavno prevući i, ili je izabrati ovako na ovaj način preko foldera. Evo, znači mogu da izaberem ovu sliku, sada vidite kako se ona i otprema. Također možete napraviti snimak ukoliko vam je aktivirana web kamera, možete sa neta uvesti, sa vaših albuma, Google diska. Evo, moja slika je postavljena. Sada ću ove teme da uklonim i da postavim animacije, znači na objekte. Dodaću animaciju da bude, na primjer, doletanje sa leva, da bude nakon prethodne, neka bude brzo. Evo da vidite kako to izgleda, slika je tu gde je. A sada ću podesiti i animaciju slike, neka ona, recimo, se umanjuje i neka bude sa prethodnom. Evo, znači ukoliko ovo podesite, vaša slika će vrlo kratko biti vidljiva, tako da možemo da promenimo to, neka doleće sa vrha. Evo. Napravimo sada i naš treći slajd, to jest moj treći slajd. Opet je prazan, znači postavit ću tekstualni okvir. Uneću u njega, na primjer, profesionalno. Uvećat ću slova. Mogu promeniti i font. Boju također, sve možemo odmah, to ide vrlo brzo. I zatim mogu da vam pokažem, znači, još jednom, kako desnim klikom menjamo ili izgled, temu ili pozadinu. Evo, neka ova opet bude sa prelivom i recimo ljubičasta. Sada ću vam pokazati kako u svoju prezentaciju, to je slajd, možete umetnuti neki video. Znači, opet ćemo kliknuti na meni umetanje i pronaći video. Znači, da bismo umetnuli video snimak, možemo da pretražimo, evo u ovom slučaju YouTube, možemo da samo stavimo URL, to jest adresu na kojoj se nalazi snimak, ili da je snimak pretražimo u okviru svog Google diska. Ili da se vratimo opet na početak, ja ću da preuzmem link sa YouTube-a i ubacit ću ga ovde, to jest uneti, zatim će se prikazati, tu možemo proveriti prepostavljanje, da li je to zaista onaj video snimak koji želimo da postavimo, onda ćemo kliknuti na njega i nakon toga na opciju izaberi. Njega možemo pomerati također, možemo ga smanjiti ili uvećati i također desnim klikom možemo još neke opcije za video podesiti, odnosno kada želimo da taj video počne ili da se završi. Evo vidite, da li želite da se automatski pušta kada prezentujete ili da se samo vidi slika, a da se isključi zvuk. Ostalo je sada još samo da vam pokažem kako ćemo svoju prezentaciju podeliti. Najlakše je da to uradimo klikom na dugme Deli.
nakon čega možemo da unesemo adrese ljudi sa kojima želimo da podelimo svoju prezentaciju. Pošto smo napravili grupe u okviru svog naloga elektronske pošte, odmah će nam se prikazati pri kucanju prvih par slova neke ponude. Ja ću odabrati Sanju Jovanović. Ovde je automatski čekirano kao prva opcija da može da izmeni. Ja mogu da joj takođe ukinem tu mogućnost, da joj to ne dozvolim, već da joj dam samo da komentariše ili samo da vidi bez mogućnosti komentara i uređivanja. Ja ću svakako da se odlučim za ovu opciju. Možemo da dodamo i neku napomenu, pošto će informacija o tome da je prezentacija podeljena stići na njenu mail adresu. Ovde takođe možemo i da preuzmemo link za deljenje, evo ga. Znači, i možemo takođe da, ako želimo da šaljemo ljudima ovaj link da vide ili da komentarišu iz mene, vi ćete to takođe ovde čekirati. I na kraju kliknem na opciju šalji. Nakon deljenja znak će biti promenjen i vidjet ćete da delim sa osobom koja se nalazi na ovom domenu. I to bi bilo sve. Hvala vam na pažnji.